Ja imam sportskog isto, trkačkog fiću. Ma ne može. Koliko, se takmičeš s njim ili voziš ili šta? Da, kad su takmičenje sa fićama. Ma nemoj da pričaš, pa kako ide, pobeđuješ, jel imaš nagrade neke, imaš? Ima, bio sam u Žagubici, na primjer, tamo Homolje. Ja sam bio u Žagubici. Si bio? Ne mislim, ne na trke, nego sam išao onako da vidim kako i lepo je. Tamo trke u Žagubici, pa onda bilo u Zaječaru, pa imaš u... Ja tamo idem u lov, znaš? Pa znam da je tamo dobro. Homolje tamo, to je. Pa bilo je skoro bio reli tamo u Žagubici. Ma znam bre, poplašili mi životinje tamo je. Ja išao da lovim, ono, pobegoše sam daći, rekao, gde je ovo? Kaže, pa tu je reli. Kaže, pa je rekao reli. Jeste. Da. Tako da je to... Otereli mi životinje. Nego slušaj, ja sam teo nešto predložiti, pošto ovaj moj fića, on nije sportski, ja sam mislio da ga spuštam da napravim na sportski, ali vidi, on je više LFN, to je Lux. Lux. I ja imam neke stvari koje nema ni jedan drugi fića. Šta ima na njemu? Pa recimo, ja sam ugradio, ja sam tu malo bio maštovit, pa sam se igrao, znaš. Recimo ti kod njega imaš perbag. Perbag? Perbag. Da, dobro. Perjano jastuče. Dobro. To je vrlo slično ko airbag, samo se ne napumpnjuva, nego ti padne od ozgo. Kad udariš, znaš? Dobro. Pazi, ne može da spase život, ali mnogo lepše izgledaš ako drmneš u nešto. Nema da... Znači to znači ima? Pa recimo perbag. Pa onda imam ABS, ali ne klasičan. Dobro. U smislu... Znaš, ABS je skraćenica, ti to znaš šta znači? Znam, ABS sistem. AB, anti-block sistem. Pa to, kod mene ja to napravio ABS domaći, ćirilični što se kaže, to ti znači ako Bog da stane. Dobro. ABS, znaš. Ako Bog stane, da. Pa ako Bog da stane. Zato što kad pritisneš kočnicu, ima jedan sistem za pritiskenje kočnice kod mene, znaš. Dobro. Moraš mnogo ranije da počneš da kočiš, ako misliš da staneš. Pa ne, ozbiljno ti kažem, znaš, ja kad hoću stanem, zvuči smešno, znam, ja kad hoću stanem u moj star čovjek kočim kod Pančeva već, znaš. Dobro. Jer nisu, pa ne može auto 78. godine, to ima 30 godina skoro. Da, pa dosta toga bi morao da se preinači na njemu. Ne, ja sam već preinačio, imam sistem za kišu. Dobro. Duo se zove. Kako? Pa duo sistem za kišu, danas se to više zove brisači, ali dve imam napred metlice i one idu levo desno. Dobro. Isto ko brisači. Dobro. Samo rade i kad nije kiša. Radi. Pa mislim rade i ovi obični, ali moji prosto čiste, nema insekat da ti se zadrži, znaš. Znači uvijek je čisto vetrovasko staklo. Ne, uvijek je masno, to ću ja kažem. Kao kad je ono, ali ne može se zaledi recimo. Dobro. Ovih dana nema leda uopšte. Mada sam primetio da nije ni ladno, ali... Nije sad ladno trenutno. Onda druga stvar, imaš sistem direktno upravljanje. A dobro, direktno upravljanje koje izbačene dole onaj most za spone, šta? Ne, nego volan. U volanu? U volanu ima... Alo? Nešto mi ovde žena, pusti me bre viš da priča čovekom. Pa ne, misli da se ja zavitlavam ovde nešto pričam, ja kažem čoveku, pričam bre za Fiću, bre za našeg. Pa za Fićka, pa da pomeću. Što? Ja, moja žena neće, kaže nemoj da ga prodaješ, ja ga volim mnogo, znaš? Pa te da ga prodaješ? Pa ne ona zaljubljena, pa ja neću bre ga prodajem, nego čovjek se interesuje ljubitelj, on je ljubimac Fiće koji ja isto. Jel' tako? Tako je. Ma da. Direktno upravljanje volanom. Dobro. Gde nema letva. Bez letve, dobro. Nema letva, nego direktno ide na točkove. Pa dobro, i to je interesantno, to vidiš. Vrlo interesantno kad radi. Ne radi uvek, ali recimo, ja dok stoji, ja nemam problema nikakih s njim. Kad kreneš, tu već malo se pojavi problem. Međutim, i to se da rešiti. Mislim, na snagu se malo vozi, ali ko voli, pazi, on uživa u svakom trenutku u njemu. Sedišta isto ne mogu da se pomere ono napred, ali on je, zato ja kažem kupe za dvoje, LFN model, fin je za dvoje, FN je to od toga, i za dvoje fino, ovo pozadi možda oteš na pijes, možda staviš nešto pozadi, ne možda se polomi ono sedište. I poslije su to od mene videli u zastavi, pa se i na nekim kečevima nije moglo se obori sedište. A oni su to izvozili, znaš. A imao samo dvoje vrata. Pa je bio malo problem u Bugarskoj, kad otišu tamo kontingentu 500 vozila, nijedno može se obori sedište, može se sedi nazad. Ali to je, mislim, ukraden patent od mene, mislim, to treba mi kažem.
I šta da ti kažem. Tako da je to jedan, motor je isto urađen lepo. Ja sam mu zamenio sve što je moglo. Od razvodne kape do ovoga lonca dole. Dobro. Kako zove, one platine. I uradio sam mu bobinu. Dobro. Znači on ima bobinu, pazi. Bobinu ima. On ima drugčije paljenje. Sa bobinu. Dobro. Akumulator sam uzeo traktorski, radi, zato mi je pregoreo. Ali imam jače farove. Ja sam njemu Big Xenon ugradio. Pa dobro, u redu, Noe Big Xenon, to si dobro uradio kad si to uradio. Znaš kako radi? Samo vuče mnogo struje pa ne može da radi motor. To je malo problem, zato što prejaki su farovi, znaš. Aha, pa onda crpe struju puno. Crkne struja, tako da upališ farove, ali ne možeš da voziš. Sad možeš, znači vozi ili po danu ili noć su gašena svetla. Pa jes glupo, znam, ali vidi, ljubav je u pitanju. Ja kad volim nešto, ja volim, a ne znam. Činjenica da ne znam to da radim i sad čačkam, prčkam. Zato kad nađem nekog tako ko zna, ja volim i da mu kaže, aj pogledaj kod mene, možda može nešto što radi, znaš, možda može nešto se poboljša, možda može nešto novo se ugradi. Uvijek ima. Pa jest, on to meni stoji u dvorište, znaš, sad tako sam ga i vidio, bio podignut, tamo je rekao daj da ga spustim i zovem, vidim čoveka, spuštanje, priručnik. Taj priručnik što ti prodaješ, pa kako to, šta, unutra piše kako se on spušta i to. Pa jest, ima objašnjeno kako šta se radi, tako da je to i... Dobro. I misliš da bi ja onda mogao i sam i da ga i friznem i da ga spustim, jel? Da, mogo bi neke stvari da uradiš, verovatno. Ali kad bi mi više savjetovao, bolje bi bilo da odem ja kod nekog ko to bolje zna, jel? U svakom slučaju. Dobro. A tako ću da uradim, jer ovo sam malo izabrljao neke stvari ovde i ovo sam ga napravio nefunkcionalnim i tako iz grdne ljubavi napravi da na auto ne može baš najbolje da ide. Ali dobro sad, ko sad i vodi ja imam dva auta, još druga, ja i ne vozim ovog Fiću, znaš. A dobro. On je mi više onako ukras, jedan od ljubavi, tako. Upravo to i treba ga čuvati, treba ga imati, eto, dobro. Baš mi je drago da smo popričali. Važi, druže. Hvala, prijatno. Aj, tako dobro.